Može. U jednoj dalekoj kućici u šumi živela je jedna lepa devojčica što imala crvenu kapicu i haljinicu. Mama je poslala da baki odnese kolače i srela je vuka kad je krenula trećim putem. Nije ništa ni skretala, ništa, nego je samo išla pravim putem. Samo je kakućkala, a vuk je našao i kaže: ajde uberi ova cveća za baku. On je zezao. Prvi je otišao ko babe i pojeo nju. Onda je zato i Crvenka pojeo, skočio i pojeo. Zato je došao lova da vidi ko to hrče. Vuk, ono je osekao stomak, stavili su mu kamenje. Gotova priča.